Ау, Луна Джигани прокоментарисала и како би реаговала када би на аеродрому срела некадашњег партнера Слобора Данович или Кристину Кију Коцкар. Ја њих не бих видела, ни новинаре нисам приметила. Толико сам изгубљена када путујем и ненаспавана сам и уморна, рекле Луна и додала. Ставим наочар, увек сам у фазону да идем кући у кревет. Не бих приметила ни Бритни Спирса, камоли њих двоје.